Pa dobro, moram ti kažem da sam ovo je šesto ili sedmo selo koje obilazim, ali ovaj tvoj ili vaš primjer mi nekako odgovara najviše u celoj ovoj priči koja na neki način ima za cilj da skrene pažnju ljudima u ovoj zemlji, da je budućnost Srbije ovde, na planini. Međutim, do te budućnosti, kao i do svake druge o kojoj sanjamo, obično se teško stiže. Najpre da se pozdravimo. Kako se zoveš? Vidoković Dejan. Dejane, tvoj tast je vlasnik ribnjaka na Vrelu. Da. Mi smo ovde u Dojkincima, odakle on rodom. Tvoja supruga je odavde. I ti si radoviđen zet, da tako kažem. Piroćanci cene zetove i ja se nadam da si se odomaćio ovde i da ti je dobro. Pa da vam kažem, jeste svuda da je priroda lepa, meni je dobro. Iskreno rečeno, kad sam se tek oženio, brako sam 9 godina, imao sam neko drugo mišljenje o Piroćancima. Ali sad, kako je vreme to prošlo, mislim, kako često dolazim ovde u Piro i to, totalno imam drugačije mišljenje, to je jako, jako pozitivno mišljenje o Piroćancima. Znači, jako dobri, gostoljubivi ljudi, prirodni ljudi. Vredni ljudi. I vredni, izuzetno. Mi smo u srcu Stare Planine, evo je iza nas. Stalno se govori o tome kako je prednost Srbije upravo tu. Ti si mlad čovek, tvoj otac se vratio iz Dobanovaca. Nije moj otac, tast. Pardon, tvoj tast se vratio iz Dobanovaca da ovde pokrene biznis. I ti za sada koristiš blagodeti Stare Planine, više konzumiraš nego što učestvuješ. Kako je tvoje razmišljanje o tome da možda jednog dana kao ovako mlad čovek možda nešto uradiš? Širim temu. Kako je tvoje razmišljanje o tome da onih 6000 mladih ljudi koji ne rade u Pirotu, da makar 100 ili 200 njih se vrati nazad? Da vam kažem. Suštinski želim da o tome govorim. Suštinski ne moram pričam samo o Pirotu, Piroćancima. To je problem čitaj Srbije. Ali ajde već kad pričam o Staroj Planini, znači ovako bogatstvo retko gde da ima. Stranci, Nemci ili bilo ko da imaju ovo, znači ne bi imali para da plate ovo. Evo pogledajte ovu vodu. Znači ovo voda je od Stare Planine, ja ne mogu se napiti. Znači ne može ni jedna flaširana voda, što piše izvor ovaj onaj, ne može se porediti s ovom. Voda je tako lagana, ja popijem dnevno 4-5 litara. Znači prosto ne mogu se napiti vode. Bukvalno ne bi morao ni da jedem, samo bi pio vodu. A da ne pričam o vazduhu koji je toliko zdrav. Ajde za vodu. Ajde. Recimo, kako se neko nije setio da flašira i da evo ovu vodu da prodaje, a ne neke druge stvari. Yes. To je samo jedan primer, da ne nabrajamo još lekovito bilje, ajde, jagnjad, šuma i tako dalje. Pa ja se nadam da će sve to doći na svoj, volio bi da se to desi. Iskreno rečeno, mislim za par godina da će ljudi se vratiti na selo i početi se baviti stočarstvom. Stočarstvo je unosan biznis, ali naravno treba malo pomoći države i tih samih organa da bi taj proizvođač, znači ili jagnjetine, ili mleka, ili sira, kajmaka, mogao to da plasira. Znači da on ima sigurno investiciju, ako je 200 ovaca držao, može prodati i jagnje, ili krave, ili bilo šta. Samim tim, on ima veliku prednost ovde što je to tako zdravo. Ima bogatstvo livada, pašnjaka, trave, vazduha, vode. Netaknuta priroda. Netaknuta priroda, nezagađena. Ne može se poraditi ono jagnje koje pase pored autoputa i ono što pase ovde. Znači može, sve to meso, ali nije taj kvalitet. Tako ovde čovjek živi 90 godina, a u gradu umre sa 50. Samo to je razlika i daje primer koliko je ovde zdravo. A što tiče omladine, omladina se malo razmazila i ne znam, oni dođu samo ovde, eto, za neki praznik, napravi se neki roštilj i vrati se u grad. Ne krivim ni omladinu, takva su vremena, ali mislim kad bi malo država podstakla, da kažem... E, to me interesuje. Šta bi vi mladi očekivali od države? Sugestivno pitam, jer otprilike zna se šta treba. Ali sve to ide sporo. Puna su nam usta priče kako treba da oživimo ponovo poljoprivredu, stočarstvo i tako dalje. Da, kaže, znate ono postojeće... Sad je bila ministarka pre neki dan poljoprivrede i baš rekla, Stara Planina, treba je sačuvati. Da, to samo kaže, znate ono staru postojeću, sit gladnom ne veruje. Da. To se svodi na ovo. Lako je mi da pričamo kad nemate novca u džepu. Kad bi neko imao novac da uloži, to je bila druga priča. Ali treba, da kažem, država, opština da to podstakne. Lako je mi da pričam, što vi kažete, možemo mi pričati do sutra, ja bi ovako, ja bi onako, ali nemate s čime. Ali, znači, tu je opština na tome i država, republika, vlast, da oni to podstakne. Evo samo, na primjer, ovde može da se razvije seoski turizam. Da uzmemo za primjer to.
putevi su očajni. Znači, ne mogu dva auta se mimo iđu, zarasle šiblje. Zimi, ja dolazim često ovde, kažem, suprugam tu deca, volim da dođem ovde, volim, zato što je netaknuta priroda i zdravo je. Zimi, znači, ako niste iskusan vozač i ako nemate zimsku opremu, i ako imate sreće, pitanje da li ćete se vratiti iz planine do Pirota. A samo, znači, ovo je apel opštini da bolje održavaju pute. Znači, kad dođe tamo do Račvanja, za Slavinju, ovamo ka Dojkicima, ka Slavom, Jelovici, to se ništa ne održava. To se ništa ne održava, ako prođe jedan tamo neki kamion, koji je po tom tragu, prometa, čiste sreće. Znači, mora malo i opština da investira ovo, da bi mogli bi ovde raditi, bude i seoski turizam, ali džabe i onaj dođe turista ovde, nema da kupi sir, nema da kupi meso. Ima jedna prodavnica i pitanje do kada će raditi, jedna je zatvorena, tako da. Pretpostavljam da je problem i plasman, to si pomenuo, ali je problem i neka ideja, možda i više hrabrosti da se započne. Imam utisak da tvoji vršnjaci, mlađi i stariji od tebe, da nemaju hrabrosti da uđu u biznis, da čekaju da im padne s neba. A jeste, da vam kažem jednu stvar. Kad bi čovjek imao neku podršku i sigurnost, vjerojatno bi nešto i počeo. Ja sam imao u planu, rekao sam vam dole na Vrelu, da napravim neki kao etnopark, etnoselo. I imao sam stvarno, ja i supruga su imali lepe ideje, napravim neke bungalove, neke životinjice, ali problem je ne možete naći radnika koji da radi. Druga stvar, 5-6 meseci dok je ova sezona, do septembra meseca, neko će doći. Počne loše vreme, kad počne sneg, ko će nam doći? Ne može da dođe, da ovde je neočišćen put. Što znači, treba se čistiti redovno put? Treba je to, znači, infrastruktura ta i malo da prodavnice neka radi, da sve to malo živne. Evo vidite, na primjer, dole na Vrelu sad je onaj novi vlasnik, neki Gali, ja mu želim svu sreću i voleo bi taj motel uspije da privuče dosta ljudi tamo i turista. Znate šta mislim? Mislim da ovoj Staroj Planini fali jedan Emir Kusturica, čovjek poput njega, da napravi ovde bum. Čovjek sa idejom i sa parama. Čovjek sa idejom i sa parama i sa podrškom vlasti. Znači, da napravi ovde bum jedan. Da ljudi neće drži više 3 ovce, nego drži 30 ovaca, 10 krava. I onda to krene, imamo sir, imamo mleko, imamo seoski turizam, imamo dole skijalište. Ovde je, znači, jako pogodno za skijer, svi idu, Zlatibor, Koponik, svi trče tamo, a ovde možda i lepše i bolje, ali nema skijalište. Nemate gde sankati. Evo sad, na primjer, leta, malo pre ste mi spomenuli Tupavicu. Nemate, ima samo jedna klupa. Znači, treba vam helikoptera se spustiti dole. Kozija staza da se stigne. Bio je most, neki odnela ga voda. Znači, ne možemo vi i ja da napravimo most. Znači, mora opštine malo investira ovde. Oni samo pričaju i kad počne Pirot, ej, kačkavalj, peglan, kobacite, to je to. Ne, znači, mora malo se uloži ovde da se ljudi podstaknu, ali najviše, znači, ne znam, opština, mislim da treba da finansira ovde i da pokrene malo ljudi. Upravo si da se nešto napravi oko čega će se polako širiti. Tako je. Kusturica je oživeo tamo. Oživeo i on oživeo ne samo taj kraj, nego je dosta ljudi dobilo posao. Onda je sad napravio tamo Andrić grad. Mislim, sad idemo na drugu temu. Ali nešto tako treba. Znači, ljudi tamo sad prodaju sir i divlje jagode. Pogotovo ova Stara Planina, Bogota, Borovnica, na svim pečurkama. I sad ne možete da neko ko će kupi pečurke, nema pečurke. One jedno su na pijacu i prodaju bud zašto. Ima ovde, znači, neko da se seti da u tegle stavlja te pečurke, pa kad dođe turista, kupija, ponese u Beograd ili nebitno. Tako je, bilo gde, u inostranstvo, divlje jagode, sir, kajman, sve živo. Ali, opet kažem, trebaju velike investicije i mislim da bi živnula Stara Planina. Tamo kad se vratiš, ti si iz Republike Srpske, sad živiš koliko sam razumio u Beogradu, kad krenu te priče, kako nas doživljavaju? Evo, pretpostavljam, ti si rekao jednu lepu priču o Piroćancima. Kako oni doživljavaju to da se ode tamo u Pirot, da se ode tamo na Staru Planinu, da se eventualno tamo nešto radi? Jel to postoje kao neka tema? Na koga mislite? Pa na ljude koji bi da pokrenu biznis, koji ne mora da budu kusturice, ali koji bi možda nešto uradio. Zna se da je novac u Beogradu. A novac jeste u Beogradu, znači svi hrlu u Beogradu misle da se u Beogradu beru parne drveta, ali u Beogradu se jako teško živi. Ali ja kažem, ovde, kad mi neko kaže bilo gde u selu, bilo u kom delu Srbije, na selu mi kaže da je siromašan, taj laž. Znači da drži jednu kravu, da ima mleko, sir, tele. Ko ima 4 krave? To su vam 4 teleta, znači za godinu dana on dobije 2.500 evra od 4 teleta. To je naprijed neka srednja godišnja plata u Srbiji. Znači ima tu logike, ima svega, ali i za kraj, jedna stvar koja je, ja bih rekao, blizu istine. Na zapadu si ti ljudi u selima, koje jesu drugačije, zovu farmeri. Dobro. E sad, kad nekom mladom Piroćancu koji je ponikao ovde i sad je u Pirotu,
ima, nosi istetoviran i tako dalje, dolazi ovde pred zadrugu da pije pivo, leti i da se vrati u Pirot. Ako bi im ponudio da to rade, oni to doživljavaju da je to ispod linije, da je to ispod časti da se time bavi. Čak i suprotno, to može da bude veoma ozbiljan biznismen, gazda, da tako kažem, normalno, ali da to razume na pravi način. Da vam kažem, dosta omladine tako razmišlja, ja ne razmišljam tako, ja imam dvoje dece, hvala Bogu, 37 godina, radim sve i svašta da omogući moje porodice normalno živi, ali omladina jeste se dosta razmazila i ne rade, svi očekuju od roditelja neki dinar, ne znam, ja nisam takav, ali nije ni sva omladina takva. Samo ako mogu kažem šta, evo ovom prilikom, da li će dosta ljudi gledati, da li neće. Evo želim ovom prilikom, znači ne samo da kažem Srbija, Republika Srpska, to. Želim da kažem omladini, znači da ne zaboravljaju ova sela, da ne kupe telefon od 500 evra, nego ne dođu u kuću od dede, babe, pradede, ne ulože malo u tu kuću, da ta kuća ne padne, da se zna da je tu neko nekad živeo. I da ih postaknem, eto da im dam poruku, nek se vrate tamo, ne da se vrate žive, ali da dođu, nek ne dopustuju da to da kuća propadne, nek se vide dakle su im koreni, dakle su potekli i to. Samim tim te kuće će biti u životu, i ovaj, neće nestajati kuća. Tačno, i crkve se naslonile, sklone padu, škole koje su nekad bile pune đaka, neke se već porušile, mesne kancelarije, domovi, sve, zadruge, da. Sve to da se nekako stegne, vratio bi se život ovde. Pa to jeste upravo, ja zahvalan sam vam što radite ovu emisiju na tu temu i nadam se da će oči koje prate ovo, znači opštinska vlast i tako to mala i država, da razumeju problem, da kažem, ne samo stare planine, uopšte sela i ljudi i omladine, da malo podstaknu to da bi bolje živeli mi i naša sledeća pokolenja koja dolaze, naraštaj i deca. Ja ti se zahvaljujem i ovo sa Etno selom, nemoj da odustaješ. Bude pirotski kusturic. Ako bude opština malo bolje održavala puteve, proširila puteve, ako budu neke investicije, da kažem, bolje, ako bude neki pomak na bolje, možda će nešto i biti. Hvala lepo.